لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سوى لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سوى نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبنا محمد عبده ورسوله أرسله الله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. وقال النبي عليه الصلاة والسلام احفظ الله يحفظك احفظ الله تجده تجاهك وإذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله إلى آخر الحديث. Poštovani dragi braća i svi te prisutni, danas nakratko su pomoć na Allah Đelešanuhu će se zadržimo oko jedan veličanstven hadis na Pejgamber sallallahu alejhi ve sellem. Hadis koji Pejgamber sallallahu alejhi ve sellem nauči kako da zajedno vrskata sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn al-Jawzi, jedan islamski naučnik, veli onoj koji nema da go shvati ovoj hadis, toj će ostane večno glup i maloumen. Videći ovoj hadis ne uči deka kakvi će bideme mi sprema Allah azza wa jal, tako i Allah će bide sprema nas. فنسوا عبد الله بن عباس رضي الله عنه كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال لي يا غلام إذن دن يوف زاد پیغمبر عليه الصلاة والسلام I Pejgamber alejhi salatu vesselam mu se obrati kon Abdullah ibn Abbas, a to beše momče, beše dete. Mu reče, ja gulam, o momče, o sinko, inni uallimuke kelimat. Ja će te naučam su nekoj zborovi. Vidi kako Muhammed sallallahu alejhi ve sellem koristi zborovi koja mu se obraća na dete, na mlad čovjek, veli o momče, o sinko. Ja će te poučam sa nekoliko zborovi. Pa prvo mu veli ihfadillaha yahfaduk. Ihfadillaha tajidhu tujahak. Čuvaj go Allah. Allah će te čuvat tebe. Čuvaj go Allah, će go najdeš pred tebe. Ovo je šerijatsko pravilo. Fazkuruni azkurkum. Ako vi mene me spomnete, ja s vas ću spomniti. Veli Allah azza Ja ladina amenu in tansuru Allaha yansurkum. O vernici, ako vi Allah go pomognete, Allah će pomogne vas. To je šerijatsko pravilo. Kako će vidiš ti prema Allah azza wa jal, taka je Allah će bude kon tebe. Ako ti go čuvaš Allah, a Allah nema potreba da go čuvaš, nego to biti nema potreba nije da čuvam. To znači ako čuvaš to, ako čuvaš Allahova vera, ako ne dozvoliš nekoj da je gazi, da je psuje, da je vređa, ako ti je braniš Allahova ta vera, i Allah tebe će te braniti. Ako čuvaš Allahovi od pejgamber, toga će ti Allah tebe će te braniti. Ako čuvaš Kur'an od na Allah azza wa jal, da ne dozvoliš da se gazi, a Kur'an ne se čuva samo neko drug da ga gazi. Kur'an se čuva ako ti go učiš, go čitaš, go oživuvaš. I to je čuvanje na Kur'an. Znači, nije dovoljno samo dok imaš na raft doma bez da ga otvoriš. Allah u Kur'anu veli jaza'an mulfaq. I sve koji će dobije nagrada sa odvetna. Kakvo delo, takva nagrada. Ihfadillah. Čuvaj go Allah. Ako sadaš Allah, treba da te čuva. Čuvaj go Allah, će go najdeš pred tebe. Allah nema nikoj pa da te napušti i da te ostavi. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا.
A onaj koji mu se plaši na Allah, onaj koji go ima na svest Allah, Allah će mu dade izlaz od sve koja situacija. Što treba nije da čuvamo? Prvo Allah subhanahu wa ta'ala spomnuo Kur'an, hafizu na salavatu. Čuvajte gi, namazite. Čuvajte gi, namazite. Ne veli Allah, addu salavat, akimu salavat. Klanjajte gi, namazite. Izvršuvajte gi, namazite. Tuk veli Allah kako? Hafizu na salavat. Čuvajte gi, namazite. A posebno središnji od namaz. I stojite pred Allah ponizno. Ko je središnji namaz? Ulema ta veli, središnji namaz je namaz od ikindija. Što znači da čuvaš namaz? Čuvanje namaz znači prvo namazu da ga čuvaš, da klanjaš na vreme, koja će klanjaš, da klanjaš smireno, da ga čuvaš ruku i sežde. Pošto li pegavaš Allahu alaihi wa sallam od hadis, inna rađule ne yusalli si dine aman. Nika čovjek možno da klanja 60 godini, 60 godini, a da ne mu bude primjeno jedno sežde. Da ne mu bude primjen jedan namaz. Koja mu rekla, kefe zdanih ja Rasulallah. Kako je možno to Božji pejgamber? Čovjek da klanja 60 godini, a da ne mu bude primjen jedan namaz, reče pejgamber sallallahu alejhi ve sellem, la yuqimu sujuduhu. Nego pravi pravilno ruku i ne se smiruva na sežde. Ne se smiruva na ruku i na sežde. Znači, klanja brzo. Ne osjeća skrušenost i smirenost u namaz. Posle čuvanja na namaz, što znači? Ti možeš da isklanjaš ikindija ili koji bilo drug namaz. Međutim, ako nador izgledaš od džamija i počneš da se karaš, da se raspravaš, da gledaš oči u haram, ili doma da si neposlušan kon roditelji, ili kon postari luđe, toga što ti go rasitiš namazom. Znači, namazom treba da te tera od jedno dobro delo kon drugo dobro delo. Znači, namazom da go čuvaš, da ne go rasipeš. A to znači ona svetlina koja će stekneš na namazom i koga će izgledaš nador od džamija, da je čuvaš. Znači da budeš musliman, ima džamija i nador od džamija, i na ulica, ima škola i doma. Zatim nikad ulemata, čovjek može da napravi ađilak za koliko dana. Da budeš ađija kaj luđe koliko je potrebno. Da budeš ađija kaj luđe potrebno ti je neceli 5 do 7 dana. Toliko se hačkite obredi. Oblećeš ihram, tavaf, saj, safa i merva, arafat, muzdelife, mine i na kraju tavaf rifade, tavaf veda, to je vkupno 4, 5, 7 dana. Ama kaj luđe to ću budeš ađija. Ama da budeš ađija kaj Allah, koliko je potrebno? Cijel život. Da budeš ađija kaj Allah ti je potrebno cijel život. To je znači čuvanje načina. Znači, da gi čuvaš Allahovite granici i koga se vađi rokama i ko će dojdeš, da čuvaš Allahova vera ili hađot, čistotata od hađot, sve do neka umreš. Vtoro, što Allah naglasio u Kur'anu da go čuvame, što je? Vtoro što Allah naglasio u Kur'anu da go čuvame je kolmenjeto, zakolnovanjeto, za koje mnogo od nas ne vnimava, koga je oprašanje za kolnuvanje. Pa zato srećavame luđe koji bez straha i bez svesti se kolni za najsitna rabota. Fallahi, billahi, tallahi, živi Allah, živi Čabe, živi Pejgamber, živi Kur'an. Se kolni bez veza. Allah veli u Kur'anu, vahfadu ajmanehu, čuvajte ih za kolnovanje. Što znači? Ako se kolneš, men kane halifan, fel jahlif billah. Ako se kolniš, toga će se kolniš samo u Allah, azza wa jal. وَمَنْ حَلَفَ بِغَيْرِ اللَّهِ فَقَدْ أَشْرَكَ. A ono što se kolni u nekoj drug, pokraj Allah, to je mu napravio širk na Allah. Durima hadis kaj bukvalno zbor po zbor pišu: La tahlifu bi abajkom. Nemojte da se kolnite u vaši roditelji.
Znači, zabranjeno ti je šerijatski, islamski, da se kome živi majka, živi tatka, živi babe, živi njena. Zabranjeno je. Čovjek se kome samo va Allah, ili kako se kome ulemata, va Rabbul Kabe, živi gospodar od načala. Ko je gospodar od načala? Niše živi Allah. A kako neko se kome živi pejgamber, živi Kabe, živi Kur'an, to je sve njegovo greh. Vahme vojman. Čuvajte gi zakonduvanja da. Vidite, onaj koji će se zakonne vo Allah namerno i nego ispunio ono što se zakonno, toga što treba tahiru rakave. Kazna mu je prvo da oslobodi rob. Ako ne može da oslobodi rob, znači ako se zakonno lažno za Allah, za ako otkupiš greh od, treba da oslobodiš rob. Ako ne možeš to, da nahraniš 10 siromasi, kisvetuhum, ili da ga oblečeš, 10 siromasi, ili da ga nahraniš, ili da ga oblečeš. A ako ovije 3 ne možeš, toga će postiš 3 dana uzastopno, neprekinato, spojeno će postiš. Ako se zakonno lažno valu. Zatim Allah veli u Kur'an, čuvajte gi, zakletvite. I la teđaru Allaha urdatan li imanikum. I nemojte Allah da uzimate kako majka u vašite zakonuvanje. Wallahi billahi treba ime na majka. Griješe Allah je bezvišeno ime. I su nego treba da se ima seriozan pristup. Drugo što treba da čujemo, dragi braća, kako se rekao pejgamber sallallahu alejhi ve sellem, istahyi min Allahi haqqa al-haya. Čuvajte se, imajte sram od Allah, istinski sram. Da imaš sram od Allah. Nahnu nastahyi, alhamdulillah. Ashabi rekao, wallahi, Božji pejgamber nije se sramio od Allah. Već vama haqqa al-haya. Da li znate što znači da se sramiš od Allah? Da se sramiš od Allah znači tahfaz resvama va'a. Da čuvaš glavata i znate što je. Znači uvod, mozokot, da go čuvaš od loših misli, od namčarluka, od losotluk. Tahfaz al-batan wa mahawa. Da go čuvaš stomakot i ono što vnesuješ naprijed. Da se podgotvojiš za smrta i za sredba sa Allah. To je istinski sramot Allah Đelešanu. Zato će kažem samo jedan kratok primjer i tu kad će završiti. Prvo, ko bi prašao koji pejgamber beše onaj koji beše frlen vogan i Allah azza wa jalla go spasi. Koji pejgamber beše to? Ibrahim a.s. Znači, Ibrahim a.s. beše frlen vogan i Allah mu naredi na ognut stop, ognut da bude laden, studen i da bude spas za kogo? Za Ibrahima. Da li znate da je ummet na Muhammed sallallahu alaihi wa sallam imaše čovjek koji beše frlen vogan i ognut nego goreše. Kako slikaše toj čovjek? Toj čovjek slikaše Abu Muslim al-Hawlani. Vo vremeto na Abu Bakr radijallahu anhu. Jedan čovjek po ime Abu al-Asbat al-Ansi. Jedan čovjek po ime Abu al-Asbat al-Ansi. Ovo čovjek u Jemen se proglasi za pejgambera. Ovo čovjek posle preseluvanja na pejgambera alejhi selam reče ja sam pejgamber u Jemen. I Abu Bakr pušti vojska tamo da se bori protiv te luđe. Ama imaš jedan islamski naučnik, jedan pobožnik, jedan verski čovjek po ime Abu Muslim al-Hawlani koji mu reče u lice na Abu al-Asbat al-Ansi. Mu reče ti si običan lažan. Ti si kedab, ti si lažljivac. I Abu al-Asbat al-Ansi, ovo je zulumčarov, go zatvore. I im naredi na njegovite luđe da zapala golem ogan i reče će ofrli me pred narod da gori vogan. Pa ako je zborila vistinata, neka go spasi vistinata. I zapalija golem ogan. So sve da go frlat na Abu Muslim al-Hawlani, na ovaj pobožen vernik, vogan da gori, za da go poniži. Sakaše Abu al-Asbat da go poniži na ovaj muslimani. Međutim, Abu Muslim al-Hawlani, ko go frlija vogan, to je počne onda da ofašta kako testo. Ognut nego goreše. I toga što se začeti mu reče, begaj da ne te gledam pred oči. Begaj da ne te gledam pred oči. I toga še Abu Muslim al-Hawlani dojde, od Jemen dojde vo Medinu. Toga še beše halifa Abu Bakr radijallahu anhu. I dojde i prvo koja dojde vo džamija. I klanja 2 rekate.
Koga slušna Omer radijallahu anhu дека došla do Muslim al-Hulani, potrče u džamije da go sretne, da go vidi. I kada go sretne, kaže, ante Abu Muslim? Kaže, ti si Abu Muslim? Kale, naam. Kaže, da. Ante alladhi. Kaže, ti si onoj. Alhamdulillah alladhi arani fi ummeti Muhammed. Vika, alhamdulillah, hvala na Allah koji mi pokaže vo ummet na Muhammed da ima čovjek kako Ibrahim a.s. koji je frlen vo ogan i ognjen nego izgori. Alhamdulillah. Evo Muslim ko čuvaše na Allah i Allah go sačuva njega. Wallahu khayru hafida wa huwa arhamur rahimin. Veli Allah je najdobar čuvar i to je među milostivite najmilostivije. Znači to je čudo koga Allah azza wa jalla saka da napravi nešto za malesne. I ognat može biti obično kako testo da se igra s ogan. Ali to mora čovjeku da bude pobožen, mora da go čuva Allah azza wa jalla, da Allah dželešanu te čuva tebe. Inša Allah, ovaj hadis ima i produženje. وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهَ, koga će moli go samo Allah. وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ, kada baraš pomoć, baraj pomoć od Allah. Ako se skora cite luđe, da ti napravi šteta, nema da može. Osim, إِنَّمَا كَتَبَ اللَّهُ عَلَيْهِ, osim onoliko kako što Allah odredio ili opišao. I ako se sobera da ti donese neka korist, ne može ništa ti napravi. Osim, مَا كَتَبَ اللَّهُ, ona će uračan Allah. Rufijat ila kulam, rufijat i sufu od džufit ila kram, ili pregovara sam na kraj, vika stranicite se podignati, se zatvoreni, kalemite se isušeni. Sad kada kaže deka sve sudbinata je zapečatena i zapišena od Allah azza wa jalla. Zato da go čuvame Allah dželešanu, da go čuvame Kur'an, da go čuvame sunnetu na pejgamberska, da čuvame negovata vera inša Allah ta'ala, ako sakame i Allah dželešanu nas da ne sočuva i da ne čuva zgoto na zločincite, zgoto na šeitanov, zgoto na munaficite, zgoto na oni koji kova zlo protiv ovih ummet na Muhammed sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.